Pa i dalje smo mi mladi, ja i dalje volim da se igram, previše eksperimentišem. Mi imamo vino oranž od Traminca, koji je pre nekoliko godina osvojio 96 poena na dekanteru. Vinogradi su na Glini, koje je bogato zemljište. Naše grožđe nakuplja puno šećera već u startu. Znači, jedna je stvar organsko grožđe, a druga je stvar ono što mi radimo, vino sa minimum intervencije. Ti divlji kvasi daju stvarno pečat tog teroara. Mirisi, ukusi u grožđu, povezani sa mirisima ukusu vinu. Imaš uvoznike koji uvoze samo ovakve vina, barove da se piju samo ovakve vina, restorane da služe samo ovakve vina. Većina tržišta ni ne želi da zna koja je berba, zna miris i ukus određene etikete, zavolio tu etiketu i on želi svake godine. Dosta ljudi može jedno napraviti nešto dobro, ali fora ti iz godine u godinu da potvrđuješ, da malo unapređuješ, da budeš malo precizniji, malo bolji. Mnogo ljudi bi volilo svaki dan da pije vino. Čak ne moraš i da budeš neki znalac. Lepo je piti vino. Danas živimo u vremenu kada tehnologija može gotovo sve, ali moj gost smatra da je najveća veština vinara da zna kada ne treba da se meša prirodi u posao. I ne šali se kada kaže da je za njegova vina potrebna čarolija. Đorđe Bikicki u Wine Goat podcastu. Dobro mi došao. Bolje te našao. Kako je to biti mađioničar? Mađioničar? Jako epitet, osjeća se slobodno, poprilično u vinarskom svetu u kojem ja nisam od početka života i baš mislim nekako da sam se pronašao u ovakvom tipu proizvodnje vina. Baš nekako ide, ne znam, spontano je sve krenulo, tako se razvija i ne znam. Spontano je krenulo, spontana su i tvoja vina i nekako je spontanost highlight čitave priče. Tako je, naša proizvodnja je donekle specifična zato što radimo ta vina sa minimum intervencije, ajde da budemo korektni prema kolegama, vinarima, tako da radimo spontane fermentacije, to se kažu. Znači, grožđe na sebi ima dovoljno, ako je organski uzgojeno, znači dovoljno potentno i u sebi ima dovoljno života da kao i svo voće krene da prerađuje šećer u alkohol na prirodan način, to jest na kvasima koji se nalaze na pokožici grožđa. Znači na takozvanim divljim kvasima ili to je onda spontana fermentacija. Ovo je toliko široka tema, a toliko i dalje nepoznata u Srbiji da ćemo mi sigurno da probijemo termin, ali ajde da krenemo nekako hronološki. Koliko si ti godina imao kada si zakoračio ozbiljno, profesionalno u svet vinarstva i šta je bila inicijalna kapisla da to otpočneš? Pa ja sam slučajno baš ušao, tako što otac je sa bratom rođenim, s jednim partnerom, zavolao vina, onda su kupovali vina od jednog proizvođača, stavljali svoje neke etikete, pošto svako od njih ima sopstvenu firmu, pa za njihove poslovne partnere. I onda su na kraju završili u Banoštoru kod Jovana Radoševića i sa njim su isto tako imali taj koncept saradnje. Međutim, posle 2-3 godine zbližili se i kao, ajde, pravimo zajedničku vinariju. 3 porodice iz Beograda, 1 porodica iz Banoštora. Banoštor je na severnim padinama Fruške gore uz Dunav. Mesto dva sunca. Mesto dva sunca, tako je. Tako da su onda oni oformili Vinarium brand 2009. godine. Ja sam bio zaposlen tada u našoj porodičnoj konsultantskoj kući, ali sam imao doslovnog vremena, tako da sam ja nekako bio zadužen ispred moje porodice se bavim vinom. Tad sam znači imao 25 godina. 25 godina? Da, 25 godina. 26 godina nisam pio vino uopšte, ja sam bio sportista ceo život. Možda sam pivo počeo tu početkom 20-ih malo nešto da konzumiram. Crno pivo sam recimo uvijek voleo, ali nisam ozbiljno pio alkohola, vino, nisam nikada pio, tako da... I šta te inspirisalo, ako nisi pio vino? Pa ne znam, neka nova ideja, neki nov posao. Nisam ja uopšte to gledao kao krajnji proizvod, pa šta to treba znači, šta to znači vino, nego baš sam lagano ulazio. Bez ikakvih ideja, mi nismo imali ni ideje kao neki biznismeni, dosta je to bilo grešaka. Znači nije to napravljeno onako profesionalno sad mi smo neki investitori, biznismeni, pa mi sad to znamo šta radimo, nego je sve bilo onako učenje, kako je period prolazilo, tako smo nekako i učili. Da sada imaš 25 godina i neki budžet, ajde kažemo, recimo 100.000 evra, da li bi uložio vinarstvo? Nikada.
A i meni bolje da ljudi ne daju pare, tako da ja uspešno trošim pare. Ne bi uložio u vinarstvo i to kad pričam sa ljudima koji hoće malo da čuju, pošto se svima zvuči kao dobra ideja, imam vinariju, znaš, to je onako malo... Ali zvuči lepo. Zvuči lepo, jeste. Zvučno je onako, zvučno znaš. Je, da. Čak i romantično. Apsolutno, Znaš, da, ono zbog kao, filmova vinarija. Da, vlasnik jest. vinarije ili Da, vlasnica da, vinarije, pa to se jest. stavi šešir slamnati, pa to Jest. se obuče bela košulja Jest. lanena. Evo, ja sad izgledam kao potencijalna vlasnica vinarije. Apsolutno, da. Da, samo što taj deo uključuje i još mnogo toga. Jeste. Pa ja navodim uvek kako neko razmišlja o biznisu i ima ona čuvena kratica kako vinar postao milioner, tako što je bio milijarder. Znači, to je istina, ta će se pojaviti u budućnosti ko zna koliko puta. U Srbiji se već dešava sada. Tako da mogu se velike pare potrošiti, a objektivno da se zarađuje baš treba, ja mislim, minimum jedna generacija. Znači, jedna generacija mora da stvara, to je recimo 20 godina, gde su nebrojena lepeza mogućnosti ulaganja. Da ćeš u vinariju, hoćeš u bačve, hoćeš u vinograde, stvarno može se zaigraš, a onda kad se zaigraš sve prati jedno, drugo, treće i često navodim da je to godišnji biznis gde ti svake godine moraš i da proizvedeš grožđe, i da ubereš grožđe, i da imaš tankove spremne, posle da kupiš flaše, čepove, znači sledeće godine ti opet sve dolazi isto. Znači ti ubrzo, ako nisi spreman, ako nisi razradio taj biznis, ubrzo trošiš ono što si mislio da je puno, sporije dobijaš pare nazad i zato je meni uvek savjet, ako ne hoćeš da zarađuješ pare, 100 boljih biznisa imaš, a ako hoćeš nešto napraviš za svoju decu, uđi u to i naravno ako imaš neki biznis koji sve to može da prati, onda, jer je najgore da si stisnut, da uđeš u stisku, da uđeš u makaze, to tako, da kažem, burnog biznisa, jer onda kreneš da praviš kompromise, a ovde gde... Ovo ne trpi kompromis. Ovo ne trpi, gde je priroda, gde moraju neki procesi da budu ispoštovani, gde treba da sazri i vino u podrumu i tržište i sve to traje dugo, tako da kad napraviš kompromis, to ne ide na dobro. Sad logično pitanje, da li će onda tvoja deca biti druga generacija? Pa ja se nadam da hoće. Mada već sada sam ja negde na pola puta i nisam siguran. Možda će oni morati malo da zapnu, što da ne. Mislim, životnika je vinograda bi mogao da bude 100 godina, ajde kažemo 70-80 godina, to su već 3 generacije, da neko zasadi vinograde, pa tek 3. generacija da dođe do onako vinogradi u punoj snazi. Tako da, nadam se da hoće, ja imam i etikete, navukao sam ih, svako ima svoje vino, tako da imaju, već sad imaju planove. Stvarno? Ne znam, da, ćerka će da bude u podrumu, ona će da pravi vina starija, sin će da bude šef u vinari, on mnogo voli hranu, a najmlađa ćerka, ona mnogo voli muziku, ona će da pušta muziku u vinari. Pa dobro. To često radimo, da, kao DJ. Zaokružena jedna priča. Tako je, da. Znaš šta je meni fascinantno? To što ti imaš 25 godina, nemaš iskustva u vinarstvu, a što je najveće, nemaš iskustva ni u ispijanju vina, i ti odlučiš da odeš težim putem i da se baviš organskom proizvodnjom. Da, to se desilo u međuvremenu da smo mi posle par godina zajedničkog biznisa, ja sam kao najmlađi ostala, deca nisu bila uključena u biznis, ja sam ih zvao u pomoć, oni svako ima neke svoje karijere na druge strane i onda malo je bio sukob generacija, ja to kažem, i onda sam se ja odvojio. Upoznao sam međuvremenu Oskara Maurera, koji je dan danas naša najveća inspiracija i čovjek koji je mene naučio 98% o vinu. I onda kroz neko druženje sa njim godinu, dve sam shvatio da postoji neki drugi pogled na vino i na grožđe kao sirovinu. I onda sam se ja odmetnuo nakon 3-4 godine zajedničkog biznisa i napravio sam svoju vinariju. Smatrao sam da imamo te vinograde koji su zajednički, pripadaju 3 porodice su vlasnici. Smatrao sam da ja mogu sa delom mojih vinograda s tim grožđem da ga na drugi način tretiram. I
Tada ti je, dakle, Oskar bio inspiracija, ali sada si ti inspiracija mnogim vinarima. Malo je ljudi koji se bave organskom proizvodnjom u Srbiji. Da. Još uvijek je to nekako nedovoljno istražena tema, nedovoljno se piju organska vina, tek sa da kažem, poslednjih par godina i tim nekim vinskim događajima koji su tematski vezani upravo za vina teroara, organska vina, se malo menja svest ljudi. Ali nemoj biti skroman i ti si mnogima inspiracija. Pa dobro, ja verujem u energiju, pre svega energiju treba prenositi, treba deliti, treba i biti neka inspiracija, treba biti neki uzor. Odrastajući, ja tako kažem, sa Oskarom, koji je nama nije bio savjetovan, u njegovi vinari su naše vina proizvodila od 2013. do 2022. Znači, to je 10 berbi. Imali smo, naravno, mi poslovan odnos, ali je to prevazilazi u tu taj neki moment, tako da njegovo deljenje svega i dan danas nekako ti stvara obavezu moralnu, mislim, da ti to prenosiš na druge. Meni se i sviđaju svi ti sajmovi i ta druženja u tom svetu, da kažem, vina sa minom intervenciji, zato što tu nema tajni, a ponekad ostavimo u ovom svetu konvencionalnog vina, tako nazovem, da vodi se računa, neće neko ti kaže kako je radio, koliko je macerirao, temperatura, tehnolozi imaju svoje tajne, kako oni rade, koje kvase koriste, tako da čini mi se da su to potpuno dva drugačija sveta i mnogo sam srećan da budem u svetu koji je i ekološki što se tiče vinograda, a i to u ovi same vinari gde ne koristimo nikakva enološka pomagala i da jednostavno ti se ne plašiš nekome da kažeš šta si radio sa određenom vinom, koje procese si koristio, zato što znaš da njegovo grožđe je drugačije skroz i da on ne može tebe da kopira, a i širi se bolja energija opet i deljenjem i tako. Bez maske onda je mnogo lakše i da predstavljaš vina. Ja ponekad svoje vina i kritikujem neka, onda mi ljudi kažu kako to je, kažem, pa nije preni problem. Mislim, šta sad da se lažemo, može neko primeti ovo vino nije idealno, ali onda opet s druge strane kad kažem ponekad ja sam s ovim prezadovoljan, onda ljudi uzimaju to mnogo nekako jače im ostane to u glavi kad se nešto hvali, zato što znaju da nije svako vino najbolji, nije svaka godina bolja od prethodne, ne moramo ni to, jer dosta vinara ima najbolje godine, ovo vino najbolje, ne može uvek da bude tako, mislim. Da. Koliko se često savjetujete vi iz tog mlađeg sveta koji se bavite organskom proizvodnjom? Ja znam da sam jednom intervjuisala Acu Todorovića i da mi je on rekao da mu je sfera bila inspiracija za pravljenje vina, pošto se on takođe bavi organskom proizvodnjom i takođe pravi fantastična vina. Koliko se često savjetujete i šta pričate jedni drugima, s obzirom da je ovo onako baš jedan, ajde kažem, težak posao u tom nekom smislu, jer ti ne znaš kakav ćeš krajnji proizvod dobiti. Pa, ajde ovako samo. Organsko vino dobijeno, organsko vino može da bude i napravljeno na konvencionalan način. Znači da ti imaš u organskoj sertifikaciji je dozvoljeno skoro isti broj, dodataka u vinu kao i u konvencionalnoj proizvodnji, samo što grožđe mora bude sertifikovano organsko. Ti tamo imaš punu listu dodataka, počeo od selekcionisanih kvasaca do svih drugih enoloških pomagala, gde ti dobiješ vino konvencionalno napravljeno od organskog grožđa. Ja često apelujem da se ljudi ne plaše, ako je konvencionalno vino, piše na njemu organsko, ali nema ono drugačiji miris i ukus. Znači, jedna je stvar organsko grožđe, a druga je stvar ono što mi radimo, vino sa minimum intervencija, znači da ne koristimo ni selekcionisane kvasce, ni dodavanje kiselina, ne želimo uopšte da pričam šta može se koristiti u savremenom vinarstvu, ali tu se pravi veća razlika u mirisu i ukusu, zato što ti divlji kvasi daju stvarno pečat tog teroara i to razdvaja regione, razdvaja i sorte i pravi veću razliku u stilu vina nego da li je grožđe organsko ili nije. Znači više ti procesi u vinariji, a da se vratim sad na pitanje nakon izlaganja, čujemo se redovno jedni sa drugima, naravno kad imamo probleme najviše se čujemo, kad nema problema onda samo posle kad je gotovino pa neko proba
pita šta si, kako si napravio, ali tu je društvene mreže, Instagram, dostupno je sve. Čak i danas, ja se zezam nekad u ChatGPT-u možeš i njega da pitaš i on ti stvarno da neke dobre, čak i smernice, neke ideje, jer on je baza podataka, ljudi dele jednostavno, pišu na internetu kako su šta uradili, tako da i to je isto neki savjet može se dobije. Šta si poslednje pitao ChatGPT? Pio sam neka specifična vina iz Austrije od sličnih vinara, pa me baš interesovalo, pošto sam kupio u Beogradu, mnogo tih vinara je škrto na rečima u smislu prezentacije, nisu im fancy sajtovi, nije im fancy Instagram, ne vidiš, ništa nije transparentno, a onda ako nemaš njega pored sebe, onda ne znaš kako neko napravljeno, pa sam ga pitao za neka specifična vina i onda sam dobio ja ideje možda za narednu berbu, nešto slično da probamo od našeg grožđa. Kaži mi, koje su najčešće greške vinara i koje su tebe najskuplje koštale? Pa mene mislim da me najskuplje koštalo recimo što ne oberemo na vreme ponekad. I onda, ajde korak unazad. Banoštor da imamo mi vinograde je dosta specifičan zato što vinogradi su na glini koja je bogato zemljište, imamo to drugo sunce kako si sama rekla, tako da mi smo skoro prvi koji beremo u Srbiji, znači najraniji. Naše grožđe nakuplja puno šećera već u startu. Zato su naša vina uvek i raskošna sa mirisima i sa ukusnima, zato što imaju puno tog, kažem, prirodne slasti u sebi. Ponekad ljudi pomisle da imaju ostatak šećera, kažem ne, to je jednostavno zrelost grožđa. Onda ta zrelost prati jedno rapidno sazrevanje zbog sunca i zbog takve podloge bogatog zemljišta gde dosta brzo šećeri odu previše, predaleko. Znači potencijalni alkohol je previsok. Kad smo sadili nismo imali baš toliko znanja kao danas, pa smo sadili dosta sorti koji dolazi u isto vreme. I onda pošto imamo skoro 30 hektara vinograda sve ukupno, treba to obrati. Treba to obrati i ti kad si okrenuo si se, ne znam, Pinot Noir za 2 dana je otišao previše i to nam se najviše puta do sada dešavalo. A pošto je berba samo jednom godišnje, ti kad si napravio grešku ti samo možeš čekaš iduću godinu. Ne ide nam ni vremenski uslovi nam ne idu, više sunca ne ide nam u prilog, a sa druge strane tržište hoće kao vina sa manje alkohola, manje, da kažem, raskošna vina da bi mogla lakše se piju. A jednostavno to je skoro postalo nemoguće. Mislim kad ti dođe dobra godina, 25 recimo bila sjajna, pa imamo vina sa niže alkohola. Ali eto te greške, kasna berba ja bih rekao. I možda što nije odmah bilo neko bure kupljeno, spremno. Znači kad se neki procesi ne odrade bukvalno u dan. Da. Mi nemamo, ljudi bi možda to ovako sad ovom edukacijom bi možda, ja se nadam da se više posle i ceni naš proizvod, jer mi nemamo mesta za grešku. Mi kad smo ili ubrali kasno ili nešto nismo odmah pretočili, nešto nismo izmuljali kako treba, nemamo mi mesta za ispravku zašto ne koristimo ništa da bi mogli nešto da ispravimo. I onda, ne znam, možda osviš u bure uvek izleči ako je dobra sirovina, ali objektivno ako vino ima previše alkohola, nije to. Da li si nekad napravio vino koje nisi flaširao nego si bacio? Apsolutno da, više puta. Čak dok nisam imao ovako znanja sam i flaširao vino i stavljao etiketu i dešavalo se da neka vina nisam zadovoljan sa njima i neću da ih pustim na tržište. I nije to ni mali broj uopšte. Stvarno? Da. Pijem i svake berbe, nemam, u zadnjih par berbi nemam, ali sam imao i 18. 19. 17. Koja će ti ovo biti berba po redu? Ova će mi biti 26. četvrta berba da smo sami u našoj vinariji, pa 13. berba ukupno, ja mislim. Bravo. A koji ti je omiljeni deo u procesu stvaranja vina? Znači od vinograda do etikete, koji ti je omiljeni deo? Pa možda negde kraj fermentacije kad vino već počinje da liči na vino. To je onako. I divno je u ovakvom svetu vinarstva, divno je što je mnogo povezano taj ukus i miris grožđa sa krajnjim proizvodom. To mi je divno. I onda uvek čekam, znači, vino da
prerasti iz šire u ozbiljno Da. vino, da dobije te arome i da se prisetim da li je to grožđe, ok, imaš neko grožđe koje je neutralno, recimo pinovi su neutralni, a recimo u Tramincu baš se oseti ta raskost u grožđu, u crnoj tamjanici, to su muskatne sorte, tako da ja određujem kada se bere koje grožđe i kako se vino pravi od toga, ali vodim se ukusom, zrelošću, semenki, onda je to meni onako otkrovenje kako je povezano, stvarno povezano grožđe sa vinom. Miris i ukus u grožđu povezani sa mirisim ukusu u vinu. Tako da to jedva čekam u berbi da vidim. Ovo kad krene berba, pa to je ludilo. Kako ćemo da beremo, koji dan, kakvi su parametri, kako to grožđe maceriramo, šta radimo, tako da tu ni ne stigneš nešto baš da se okreneš, nego je tu samo tempo. Da. Pretpostavila sam da ćeš to da mi kažeš, jer mi baš deluješ kao neko ko bi mi dao baš taj odgovor, a to je da provodi najviše vremena i da najviše zaokupljen upravo tim delom procesa proizvodnje. A što se tiče generalno procesa proizvodnje, dotakli smo se te teme šta znači organski pristup proizvodnje vina, ali ajde za ljude koji možda prvi put slušaju nešto o organskim vinima, da im onako pitko objasnimo šta to konkretno znači. Znači kako jedan vinar, vinodeljac pravi organsko vino, šta je maceracija, kako ona izgleda u slučaju organskih vina i svi ostali bitni detalji i faktori, onako ukratko. Znači, organsko vino znači da je vino pre svega dobijeno od grožđa koje nije prskano herbicidima, pesticidima, fungicidima, znači ništa od tih ubica, nego je grožđe prskano isključivo sa kontaktnim sredstvima, uglavnom su to sredstva na bazi bakra i sumpora. Postoje dve stvari, postoje vino dobijeno od organskog grožđa, sad malo idemo u detalje, i organsko vino. Znači vino može da bude da je grožđe sertifikovano, ti se prijaviš, ima par sertifikacija kući u Srbiji, uradi se kontrola, oni ceo taj proces kontrole ili ajde da kažem prevođenja iz konvencionalne organsko odradi. Znači grožđe mora bude dobijeno na taj način i onda ti u samoj proizvodnji vina opet kažem može se pravi i konvencionalno vino, ali ovo što mi radimo spontane fermentacije, mislim, meni je mnogo laka bila organska sertifikacija da dođe, kaže šta si dodao vino, ja mu kažem ništa, mi dodajemo minimum sumpora samo pred flaširanje i ja sam, ne znam, za 2 sata prošao organsku sertifikaciju jer mi nemamo listu naknadnih dodataka u vino, jer ti šta god posle da koristiš u vino mora da se vidi poreklo tog proizvoda. Pošto je sumpor faktički prirodan proizvod, svaki sumpor je organski. I to je jedino što mi dodajemo u vino i što sada obaveze je QR kod da se ima od 25. godine. Znači vino se gleda kao prehrambeni proizvod i svaki proizvođač bi trebao da navede šta je sve dodavao vinu. Tako da eto, mogu ljudi da se edukuju na taj način. Kod nas će da vide QR kod. To je kad se izvoze vino u zemlje Evropske unije, to mora se imati. Znači ti moraš da imaš ceo spisak ingredijenca na lepom srpskom, šta si dodavao u vino. Kod nas kad skenera QR kod, vidi se grožđe i sumpor. To su jedine dve stvari. Sumpor kao konzervans, aj kažem, samo pred flaširanje. Tako da, zanimljivo je možda vidjeti druge proizvođače kad se uđe kod njih, da se vidi šta to vino sadrži. Ali ne znam sad kako to da objasnim najkraće šta je organsko. Znači, i u vinogradu mora se koriste kontaktna sredstva i u podrumu mora se koriste samo proizvodi koji su dobijeni od prirode. Pa da. Jednostavno. Tako je, da. S tim da ima i organsko vino može da ima dosta visok nivo dodataka, onda imati neki dijagrami kao konvencionalno vino dozvoljeno, ne znam, 200 sredstava, organsko 150, onda imamo biodinamičku sertifikaciju, tu isto imaš svašta nešto možeš da dodaješ, a ima ovo naše, da kažem, vino sa minimum intervencije koje uopšte nema sertifikaciju. Da, tvoja filozofija je minimum minimuma. Da, to je minimum minimuma, ali mi nemamo sertifikaciju. Znači, mi ne možemo ljudima da dokažemo papirom da je to stvarno urađeno, nego tu se više vinar kako se predstavlja i kako dogmu neku pravi,
oko sebe, to je jedna reč, tu je integritet sada. Ako ja kažem da moje vino sa minimum intervencije, ja nemam dokaz za to. A što? Zato što ne postoji, niko nije te ozbiljno se bavi procedurom da bi se napravio neki sertifikat. Pa ti ljudi koji rade nisu motivisani. Ponekad njima cela ta birokratija, ja totalno mogu da razumem. Ja živim u Beogradu, imam primarni posao, a ja odgojen sam nekako i IT, sve to znam, snalazim se, nije mi teška ta birokratija, uredno sam u vođenju papira. Ali kako će neki domaćin koji živi negde na selu, koji zaista bavi vinogradom i vinima, se on treba vodi računa o nekim papirima, da dokazuje nekom nešto što je radio i to da ga košta na kraju krajeva, ne vidi neku prednost cele sertifikacije, nego on jednostavno priča kako radi i radi mnogo radikalnije, ali nema sertifikat. Tako da mi vinari koji radimo na ovaj način sa minimum intervencije, jednostavno je to neka grupa i kad god smo razmišljali gde da napravimo neku barijeru, shvatili smo da bi to samo opet stvaralo neku grupaciju i da jednostavno to treba da ide ovako opušteno, da mi to tako pričamo, ko će poveruje, ko neće da poveruje, ne mora da poveruje i tako raste cela priča. Mene kada pitaju, ja im kažem, znate kako su se nekada pravila vina? To je to. Znači, nekada davno, sa minimum intervencija, ono što vas asocira na to, to su ta vina. I tebi je nekako, čini mi se, baš to bilo inspirativno za tvoja vina, pogotovo za oranž vina. Jeste, prvo ja sam odrastao u Istri, u jednom malom gradiću na samom rubu, pored prirode, neko mi je priroda uvijek bila, ne znam, ne mogu da objasnim uopšte kako i zašto, znam kako se osjećam kad odem u prirodu, na more, ne znam, ljudi to imaju u sebi. I primarna firma se isto bavi ekologijom, pa eto, ceo put nekako, tako da kad sam ušao sve, kad sam otkrio preko Oskara kakva je ta priča, tu nije bilo nikakve dileme, nije bilo onda sam ja uvideo kroz edukaciju, kroz čitanje, kako se malo iz svet vinarstva ide, ja bih rekao, linijom manjeg otpora, gde ti angažeš konsultanta, on ima znanje, završio fakultet i jednostavno previše se upravlja procesima i dobija se neki unificirani krajnji proizvod, što većina tržišta i želi. Većina tržišta ni ne želi da zna koja je berba, on zna miris i ukus određene etikete, zavolio tu etiketu i on želi svake godine, uopšte ga ne zanima šta sam pio 21. 24. ono čisti ukus, što je legitimno. I onda i vinari idu tom logikom da zadovolji tržište. Zadovolji tržište. Da. I po meni je sad to linija manjeg otpora, ali ti jednostavno tak način proizvodnje poštuješ nauku, poštuješ napredak tehnologije i to je skroz u redu. Ja veoma poštujem vinare koje radi to. Ne, uopšte, meni nije sad to, bljak, oni tu ne znam šta rade ljudi. Verovatno imaju više znanja o vinu od nas. Ne da imaju, nego sigurno imaju, zašto su oni završili fakultete. Pritom ti ne moraš da imaš danas uopšte tehnologa koji završi fakultet zaposlenog, kao što se nekad mora. Znači mi nemamo tehnolog. Ja sam građevinski inženjer, moj podrumer je završio srednju poljoprivrednu školu i on je glavni u proizvodnji, ja dajem neke smernice, ali on je taj srednju školu koji pravi vino. Da. Međutim, kad čovjek malo otkrije, onda to, meni je to zasmetalo. I onda često kažem ljudima kako do pre nekih 60 godina nije, tek je tad počela ta, evo pričamo o oranž vinu. Znači kažem ljudima do, ne znam, pre 1960 su sva i bela vina bila pa nisu, ovo je od Pinot Grigio koji ima najcrveniju boju, pa je on najviše oranž. Ali sva vina, Dalmaci su to zvali žutina, zato što jednostavno nije bilo modernih presa, super modernih, gde ti uneseš grožđe koji nema nikakav kontakt sa kiselnikom, znači ne može da oksidira, to je malo da da boju vinu, i to se presuje u roku od sat vremena, ispresuješ veliku količinu i to grožđe, to vino nije imalo kontakt s pokožicom, sa grožđem i to je onda čisto belo. A nekad si imao ručne prese gde si mogu staviš manju količinu grožđa i ti sa to okretao i trebalo ti možda nekad i nekoliko dana da ispresuješ, da izvučeš u stvari celu količinu soka iz grožđa. I tako da tom vremenom koliko je grožđe provodilo u presi, zavisno sorte do sorte, je bilo i obojeno vino. Neki su to zvali žutina.
eto, danas se vratilo to oranž vino, tako da ja uvek kažem za neke stvari je dobra tehnologija, za neke je pogubna tehnologija, tako da mi sad malo gnušamo tehnologije. Ima širok spektar vina i nekako si sve te vinoljupce koji vole ovaj tip vina, dao si im prostora da biraju. Ja sam bila na jednoj tvojoj degustaciji gde smo imali priliku da probamo apsolutno sva vina i zaista je onako bilo tu dosta ljudi iz vinskog sveta, mislim, uglavnom su bili ljudi iz vinskog sveta i upravo je to bio komentar. Ali meni se čini da je tvoja omiljena sorta traminac, jel grešim? Pa ne greš, dobro. On po meni kod nas ima najveći potencijal od sorti koju imamo zasađeno, ali pa i dalje smo mi mladi, i dalje volim da se igram nekako dete u sebi, da stalno podržavam i ponekad i na uštrb neke komercijalne zarade, oblikovanja tržište malo žešće, mi stvarno previše eksperimentišemo. Imamo puno vina na tržištu, vjerojatno previše nego što bi trebalo. Koliko ukupno Znači imamo, sada? Imamo sve godine napravimo nekih 13-14 vrsta. Ali imamo i 2 penušca, imamo belo, imamo oranža 3, 4, 5, zavisno od godine. Imamo neke koje nismo izbacili, neke ekstremne. Imamo crvena vina, imamo roze, radili smo opet i roze 25, bila dobra godina, i imamo slatka vina. Tako da, mislim, ne znam, ja sam onako kad uđeš neki svet, meni je čarobno koliko je širok taj svet, kreneš da otkrivaš, kreneš da se igraš i na kraju ne možeš da se zaustaviš. Lepo kažem da si ti mađioničar. Hvala. I onda na kraju, ne znam, sad kako se razvija vremenom i ukus, tako možda malo postaneš onako rigorozniji, strožiji prema sebi, ali nije nam se to još dogodilo i tek čekam da otkrijem svet, stvarno tu postoji nebrojeno stvari gde možeš nešto da promeniš i nešto da eksperimentiš. Sa tramincem si baš onako eksperimentisao i čini mi se da si mu dao nešto što mu niko do sada nije dao, jer se niko nije do te mere pozabavio tramincem, a meni je jako interesantno što si bio inspirisan i nekim zapostavljenim sortama kao što je crna tamjanika. Da. Ajde ovako, prvo, traminac i kod nas u regionu, kad se malo pročešlja po istoriji, više od 200 godina prisutan u tom delu Banoštora, pa sve do Iloka, Iločki podrum i Hrvatska velika vinarija, oni su napravili ceo brend na tramincu. Oni rade 8 vrsta traminaca i svetski su poznati po tome. Tako da je taj deo Fruške gore bogom dan za traminac i on nama svake godine daje izvanredne rezultate. Posađen je na najnižoj poziciji gde je malo hladnije, njemu to prija, on čuva aromatiku. Sad, ja sam imao i sreće malo u proizvodnji gde sam, ne znam, imamo u ovoj keramičkoj flaši, imamo momu, gde sam slučajno došao u posjet tih keramičkih tankova. Nekako ja sam ih viđao na Instagramu, ali nije bilo prilike, onda preko našeg čovjeka koji je uzeo zastup italijansku firmu, ja sam kupio te keramičke tankove i mi smo tu radili neku kratku maceraciju traminca, ispostavilo se da je to super kombinacija zato što je stabilna fermentacija u tim tankovima, dugo traje, držimo miris, čuvamo miris, traminac je muskatna sorta, tako to dolazi do izražaja. Tu smo imali sreće sa tramincem, imali smo kod oranž vina isto sreće zato što sve te muskatne sorte vole da dobiju dodatno iz pokožice, znači da ga ti umjesto da ga cediš odmah, imamo taj proces koji se zove maceracija, koji se ne radi kod belog grožđa. Maceracija je provođenje određen broj dana vina sa pokožicom, znači vino se samo izmulja. Sada mi se vraćamo kao tradiciji, onda i belo grožđe radimo na taj način, ispostavilo se traminac, te njegovi muskatni karakteri, sadrže se u pokožici dobar broj njih i onda maceracijom još ističeš takvu neku aromatiku i čekanjem trenutka da grožđe bude onako full zrelo, da ima najviše tih kandiranih nota koje posle se prebacuju u vino. A za crnu tamjaniku, to je najzaslužniji moj stric, Zoran Bikicki, on je se zaljubio u Negotinu u crnu tamjaniku. Onda smo mi našli u spisima da je ona bila još pre filoksere, Prokopije Bolić 1816. godine sa Sovršen vinodelac knjiga. On je opisivao na Fruškoj koje su bile sorte i crna tamjanika, tako da mi na nju gledamo kao da je ona autohtona. Mislim, nijedna sorta nije samo fruškogorska, sve sorte su regionalne, a da je postojala i na Fruškoj gori.
I onda je moj stric otišao u Bukovo u poljoprivrednu školu, uzeo je sadnice odande i mi smo, da kažem, vratili na Frušku goru i daje nam izuzetan rezultat. Divno. Kada bi morao sad da piješ jedno crveno vino i jedno belo vino do kraja života, šta bi to bilo? Teško pitanje. Dobro, za crveno znam, pio bi kadarku bi verovatno pio. Da. Kadarka je nešto što mislim sigurno će ljudi da otkriju u nekom narednim decenijama, ja bih rekao, ne tako brzo decenijama, zato što se baš mali broj vinara bavi njom. Ona je kao mađarska sorta, samo zato što je Fruška gora nekad bilo deo Austro-Ugarskog carstva. Tako da ona je najraširenija u Mađarskoj, pre svega zbog toga, ali ona daje onako, ne znam, meni čarobna vina. Kod nas to radi Oskar Maurer, radi Ernest Sagmeister, oni rade fenomenalne kadarke koje su bukvalno na svetskom nivou. To vino je u stilu Pinot Noira, znači po meni nije baš za domaće tržište, mi i dalje volimo Cabernet Merlot, volimo onako puna vina sa puno tanina, robusna, ovo je sve suprotno, ovo je onako nešto delikatno. Tako da eto, kadarku bi mogu. Ja želim i da zasadim kadarku, to mi je stvarno cilj i mogu se pravi isto vina od rozea pa do crvenih, možeš stvarno puno se igraš. A od belih, pa verovatno bi to bio traminac. Mada Furmint isto obožavam. Opet se vraćam na Oskara, na Ernea, Bojan Baš kolega ima sjajne oranže od Furminta, to mi je sorta koja je isto fruškogorska, ali isto veoma zapostavljena, nema je skoro u Srbiji, 3-4 vinara rade vina, a Furmint je svetska sorta. Od Furminta se rade i penušci, pa se rade najbolja slatka vina, Toka je napravljen od Furminta većim delom, tako da isto jedna sorta koja je svetskog nivoa, a u Srbiji ljudi bukvalno ne znaju. Svi ono, Chardonnay, Cabernet, ne znam. Ali dobro, to treba vreme, treba evolucija. Apsolutno. I po meni treba da se vraćamo sigurno tim autohtonim sortama koje su, pogotovo mislim u smislu ovih klimatskih promjena, mnogo otpornije, jer više vremena su provele na ovom regionu, tako da mislim da se mnogo bolje adaptiraju. Dok te slušam, prvo što mislim jeste u tebi su dva vuka. Jedan koji želi da zasadi vinograd kadarke i drugi koji kaže da mu je sad 25 godina i 100.000 evra ne bi uzeo vinograd i ne bi se bavio ovim poslom. Čudno je, ja sam upoznao za ovih 10 godina, malo se bavim biznisom, ali upoznao sam previše ljudi gde je strast vodi van razuma. I onda je samo pitanje da li imaš mogućnosti da te neko ili nešto ne sputa. Ali kad je tolika neka strast, mislim da isplati se na kraju. Sad, poljoprivreda kao poljoprivreda je jako komplikovana, klima se mnogo promenila i to je otežavajuća okolnost, sigurno. Ali ja mislim sve to urediti na kraju. Mislim da je generalno poljoprivredi neka dostupnost, ne pričam sad samo o vinu, ja pričam meni da ja možda jednog dana da imam i izvor sopstvene hrane, da znam kako sam je pravio. Mislim da je to čak možda i bitnije. Da ti vinogradi, ako se održe, će doneti možda nešto novo. Ja planiram i životinje da uvedem vinograd. Znači, ceo taj neki ekosistem i malo da vratiš prirodi ono što ti ona davala, a i sutradan za svoju porodicu da imaš možda neke parcele gde ti radiš na isti način organski, da radiš i voće i povrće, da jednostavno mislim da poljoprivreda i tekako ide u pogrešnom smeru, sve se ukrupnjava, sve postaje industrijski i mislim da će se skupo plaćati proizvodi u buduće koji su uzgajani kako treba. A to apsolutno. Uspeo si da na temeljima organske proizvodnje, iako si vođen strašću i ljubavlju, napraviš brend. Sad ne znam da li ti je to uopšte bila misija kada si počinjao ili se to nekako onako samo logično stvorilo, ali jedan ozbiljan brend. Čini mi se da ne postoji vinoljubac koji nije čuo za vinarije Bikitski i pogotovo za određena koja su onako baš pobrala simpatije i koja su neizostavna onako na svakom vinskom festivalu.
Kako tebi sve to izgleda i na koje si od tih vina najponosniji? Znači, kada ti dođu ljudi na nekom festivalu i kada vidiš onako jednu ozbiljnu gužvu ispred svog štanda, kakav je osjećaj? Pa ne znam šta kažem, filmski. Ne, u smislu da, nisam ni svestan i nekako kako je brz život. Ja imam jedan drugi biznis, decu kući, 3 male dece i onda ne smiješ da se okreneš, a malo je smešno što ništa to nije rađeno nešto profesionalno. Opet kažem, ja nisam profesionalno edukovan da bi sad neku firmu doveo negde gde treba, nego je to tako strast, osjećaj, rad, je tako, neka energija. Na kraju sam zadovoljan, da, naravno, ovde, ali posebno sam zadovoljan u inostranstvu, pošto mi dosta izlažemo po tim, to su specijalizovani sajmovi gde su samo vina sa minimum intervencije i često se dešava, jer mi nemamo podršku, pričamo o dobrim stvarima. Dobro. Znači, odeš sam, jel tako, vidiš koji je sajam, platiš avionsku kartu, ja sad to gledam, osjećam otprilike koje države su potentne i kažem, evo idem u tu državu, spakujem vina sam sa sobom u kofer, da se ne polome, dođem tamo i onda komentari Srbija, oni vide, oznaku, dođu. Srbija, let's try. Srbija, you're very good. I onda mi to ostane se kao ambasador neki. To mi je recimo posebno drago da, eto, kao pokazujem ljudima, no, we are not Siberia, we are Serbia. Znaš, kao praviš vino u Srbiji, sad nije tamo hladno. Ja kažem, ne, Siberia, Srbija. I onda ljudi kad probaju, a porešao ti daju šansu. Svi ti daju šansu. Nije to kao Srbija, šta vi, nego tamo hoće ljudi probaju nešto novo. I onda tako da na tim sajmovima sam imao taj osjećaj da sam baš ponosan. Kod nas, pa dobro, sad, nije ni ta gužva bila od starta. Trebalo je opet, mislim da nikad, meni kažu ti imaš dobar marketing, smešno. Mislim, ja sam radim moje društvene mreže, vremena koliko imam baš malo vremena. I mislim da ne treba pokrivati to tim nekim pričama da je dobar biznis, da je dobar marketing, nego da je dobro vino. I tu treba nekoliko godina da ljudi ne budu kao jednom se napravio neko vino, dosta ljudi može jednom napraviti nešto dobro, ali fora ti iz godinu u godinu da potvrđuješ, da malo unapređuješ, da budeš malo precizniji, malo bolji i da treba ljude dobrano ovde osvojiti. Nama su pomogli dosta, nažalost ovaj rat nam je pomogao, Rusija i Ukrajina, dosta Rusa je došlo ovde. To sam htjela te pitam. Da. Čini mi se da ruska publika posebno voli tvoja vina. Pa oni vole zato što u Moskvi je to već 15-20 godina, Moskva je kao zapad. Znači na zapadu je to, ušlo u trend pre nekih 15-20 godina, sad na zapadu imaš Horeku koja je totalno podeljena. Imaš uvoznike koji uvoze samo ovakva vina, barove da se piju samo ovakva vina, restorane da služe samo ovakva vina. By the way, neki od najboljih restorana sa Mišlenovom zvezdicom se piju samo prirodna vina. Recimo kod Anne Roš, koja je najbolja šefica na svetu, 3 Mišlenove zvezdice, naćete samo prirodna vina. Neće naći druga. Sada, Rusi, dolazeći iz Moskve, tip ljudi koji se preselio, naravno onaj koji je platežno to mogu da priušti, ljudi koji su malo osvešćeni, koji vode račun o tome šta unose u sebe i oni su nas dosta pogurali. Na početku su oni po sajmovima, međutim, posle kad su počeli otvaraju svoje lokale, onda je to. Tako da, od njih recimo uvijek dobijam želju da imaju nešto novo, šta smo novo radili. Kad ih pozovem na prezentaciji novih vina, oni doleću svi živi redom i oni su stvari mnogo više interesuju od naših ugostitelja. Naši ugostitelji su neko navikli da budu malo inertni, da čekaju da te dođeš do njih, da im ponudiš, a Rusi imaju drugačiju kulturu i oni čini mi se više da poštuju naš proizvod u smislu znaju kako je radikalno to napraviti i neko čini mi se da čas izuzecima odmetnuto jednoj ekipi ovde restauratera da Rusi nekako više to mnogo prepoznaju. To sam ja primetila. Petnat, oranž vina, organska vina su definitivno njihov izbor, dok su naši ljudi i dalje onako skoncentrisani na ono što je provereno, u smislu ne mogu sad da eksperimentišem, da probam nešto novo, ja ću da pijem neki Merlot ili Sauvignon ili Chardonnay,
i igraću na sigurno. I super je što se ti pojavljuješ na tim festivalima po Srbiji gde je poenta da se ljudima malo svest onako izmeni. Spomenuo si festivale u inostranstvu. Gde si bio najviše oduševljen publikom? Gde sam bio? Pa... Gde je dobra publika? Dobro. Ima jedan Strava sajam, to je u jednom restoranu, to jest u Domaći, Novak se zove u Sloveniji. Dobro. Ali to je sajam, Domaća Novak je najbolji podrum ima prirodnih vina na svetu. Znači, Novak stariji je jedan od prvih pionira podrške prirodnim vinarima, još početak 2000. On počeo kad je krenuo ceo taj talas sa Gravnerom, Radikonom sa Goriških brda. On je prvi koji ih je promovisao u svom lokalu i onda oni svaki avgust organizuju sajam kod njih u dvorištu. Bude jedno preko 50 vinarija. Tamo je baš luda ekipa. Zašto je tamo hardcore? Svi to vole. Onda dođu šefovi koji spremaju onako radikalno dobru hranu, piju samo takav vina. Tamo baš bude dobro. I mislim u Atini prošle godine oni su onako naša ortodoksna braća, pa tamo je isto bila jako dobra atmosfera u Atini. Spomenuo si hranu, ja kao neko ko voli da jede, a uz to i da pije. Šta je najbolje upariti recimo uz oranž vina i da li se uparivanje razlikuje od onog standardnog uparivanja sa konvencionalnim vinima? Pa ja malo... Ne znam, uparivanja su mi subjektivna stvar. Ima nešto što je onako po PS-u, ali kako ti nekom da upariš neko vino koje on ne voli, makar taj pairing bio i super za nepce, ako se njemu to vino ne sviđa. Ali dobro, pazi, ja ne volim slatka vina, to je dezertna vina. Dobro. Međutim, jednom prilikom probala sam dezertno vino od Morave. Dobro. Uparili smo ga sa nekim tartom i bilo mi je super. Dobro. Sad, ja ne znam da li bih ja to vino kupila i pila kod kuće. Da, ima i to. Ima i to ponekad da vina budu bolja sa uparivanjem. Ne znam, jer kao ne volim, ali mi je tu bilo ludilo. Ajde ovako, naša vina su dosta punih ukusa i aroma, tako da nisu neutralna i traže hranu. Imaju, da kažem, neku debljinu u ukusu, tako da traže hranu i dobro prate čak i ozbiljne zalogaje. Ja obožavam oranž vina, navukao sam se na njih, ne u prvu trenutka kad sam probao, ali kad sam počeo da otkrivam isto koliko tu ima stilova. Uvek propagiram oranž vinima da su mi sjajne zato što se ne piju hladna, možda ih piješ malo i toplije, imaš te neki raspon temperature, kao možda ih konzumiraš i možeš i sam da vidiš kako je kad je hladno i kako se razvija kad se greje. I recimo meni uz suši, tradicionalno srpsku hranu, tako, suši, nema bolje stvar od oranž vina. Stvarno? Da, apsolutno. Zato što oranž vina se prave od zrelog grožđa. Znači, to zrelo grožđe, opet se vraćamo na priču o slasti, ima taj neki, nije šećer u sebi, ali ima, kao i suši. Meni uvek, recimo, asocijacija kad jedan suši, taj pirinač je slatkastja nekako. I onda ima taj umami, kao kažu, suši i umami. Meni su i oranž vina umami. I onda mi je taj pairing najbolji mogući, eto, zapamti ako voliš suši. Suši i neko dobro oranž vino, meni je to jedna od boljih kombinacija. Sad, ostala tvoja vina, ajde da ne bude da smo najviše pričali o oranžu i molim te uzmi nešto da piješ. Em sam te pozvala u goste, em te ovde ispitujem, em sam otvorila tvoje vino i nisam te ni njime ponudila. Živeli. Koje tvoje vino izaziva najveći osjećaj ponosa kod tebe? Od svih ovih vina, nema ih malo, ali mora da postoji neko koje ti je ono, znaš, ne samo lična karta, nego prosto najdraže tvom srcu. I znaš da si ga onako sa mnogo ljubavi i strasti pravio, a s druge strane negde i publika rekla svoje. Ili se to razlikuje, znači, ne mora da znači da je tvoje omiljeno vino publike. Moram prvo kažem da ja ne prijem vina, ja ne radim, uvijek pokazujem ruke, ja ne radim ni u vinogradu, ni u vinari. Imam Nenada koji vodi proizvodnju, tako da on je taj koji je zaslužan za proizvodnju, nekad je bio Oskar.
Pa mi imamo vino oranž od Traminca koji zove Ancenzor, koji je pre nekoliko godina osvojio 96 poena na dekanteru i to je do ove godine bilo treće najuspešnije srpsko vino svih vremena. Dekanter je bez premca najjače svetsko takmičenje i 3 koplja. Mogu se hvale uspesima nekim drugim, ali nije to ni približno kao dekanter. Tako da mi je to onako najponosnije kad nekog interesuju nagrade i kad negde treba da se eto kao. A ovo, pa možda Moma u keramičkoj flaši, zato što je on nekako možda najreprezentativniji. Na većini sajmova prvo dajem njega, zato što je on onako i aromatičan i pitak u isto vreme i on otvara dosta vrata i po izgledu i po mirisu, ukusu otvara onda vrata drugim vinima. Ali stvarno mi je teško i ne mogu odgovoriti na pitanje koje mi je omiljeno vino. Mislim, imenovao sam vina po deci, po supruzi, mami, tati i sada me ti pitaš koje mi je omiljeno vino, pa mislim. Evo imam crnu temjaniku, Veca se zove, to je po sestri moje Veri, ona je slikarka i isto sam ponosan recimo na crnu temjaniku, da ne pričam samo o oranž vinima, jer mislim smo napravili jedan modern stil crne temjanike, gde je ona isto vraća negde gde bi trebalo pripada. Često ljudi nju kao poisvećuju sa Pinot Noirom u smislu tanka je pokožica, brzo dehidrira, u istoj epohi sazrevanja, a onda se pravi od nje neka tradicionalna srpska vina, neka tradicionalna srpska znači duga maceracija, teško odležavanje, a mi smo slučajno malo otišli u kontru nekom prilikom, radili smo raniju malo berbu, kraću maceraciju i dobili smo jedno, i mirišljavo, ali je veoma razigrano crveno vino, koje čak može malo i da se rasledi, tako se pije. Eto, crna tamjanika u nekom modernijem izdanju na koji sam stvarno ponosan. Koje vino ćeš naredno slati na dekanter? Pa mi nismo, znači naše vine nisu toliko za ocenjivanje, ali ja, pošto sam sportista u duši ceo život, se bavim sportom, volim ponekad. Ali kad odu, vrate se sa medaljom. Pa odu, da, a zato što ih ne šaljem, evo ove godine nisam da pošaljem nijedno vino. I to mi je onda okej, da kažemo isto sad ove godine nismo imali, i recimo, pošto naša vina nisu uvijek tako čistih ukusa i aroma, ja znam na dekanteru da vole samo da se bude po PS-u, naše vino ponekad kaže, ima dobar izraz, funky vina, znači su tu neke arome koje nisu toliko plemenite na prvi, ali prave neku radost u tom vinu, za neke ljude možda koji traže malo nešto eksperiment, malo čudnije neke arome, tako da nama su takmičenja čisto kao neka potvrda da nešto se probijemo, ali objektivno nama baš nije mesto na takmičenjima i mnogo prirodnih vinara se gnuša, ja negde kad sam u njihovoj društvu ne sam ni da kažem da mi je kao na dekant, pa da. Pa oni imaju one, majce znaju, vinopije znaju za Roberta Parkera koji je preminuo, on je možda jedan od najpoznatijih ljudi ikad u svetu vina, novinar, ima skalu, on je uveo skalu od 0 do 100. Kritičar. Gdje je nijedno vino 50 je minimum i onda na tim sajmima redovno ljudi nose majice kojim piše Parker gave me 50. I oni sa ponosom nose majicu. Evo, moje vino dobilo 50 kod Parkera, boli me uva za to. I onda ja kad se nađem u tom društvu, naravno filtrujem informacije, neću kažem, mi smo dobili 96 na dekanteru, bi oni gledali. Ko si ti, šta ćeš ti ovde kod nas? Ostiš se kao ulje, znaš. Tako da, sledeće godine verovatno ću slati na dekanter, ali... Šta? Pa Novi Moma mislim da će biti sjajan iz 25. Imamo ovaj novi Ancenzor iz 23. što smo flaširali, sjajan je i on, tako da uvijek se nešto nađe. Imamo jedno, recimo, mi imamo i slatko vino, to isto mogu se vratim na uparivanje, da probaš, mi kod nas nudimo, imamo kao gorgonzola, znači sil sa plemenitom plesni, Ranilovica Kosmeja pravi to jedino u Srbiji, znači onda sir sa plemenitom plesnom uparimo sa našim slatkim vinom koji je isto napravljeno od grožđa sa plemenitom plesni i to je perfect match. Znači sir i slatko vino. Zato te možda ako si ti pila neka slatka vina, obično ljudi recimo kad daju čokoladu uz vino, ja sam u fazonu, nema šanse, zato što kad god je hrana slađa, kod tog uparivanja ne smije bude hrana slađa od vina, ne smije bude dominantnije. jer vino je kiselo. Znači ti je to, rekla si tart, da, neki čokolada, mislim da ne, sad ima ona
Ruby, recimo čokolada koja je kisela dosta, ona bi mogla, ali isključivo je to neki kolači na bazi voća ili sirevi. Sirevi su slatko vino meni najbolje. I stvarno to kad se prvo mi damo ljudima na kraju to, onda odu onako puni utisaka, a jedno i drugo je domaće što meni posebno bitno. Kaži mi, kad si krenuo u sve ovo, da li si znao kakvi će ljudi piti tvoja vina? Znaš, zamišljaš ljude koji piju tvoja vina. Pa nisam to. Da li su to mlađi ljudi, da li su to tako neki urbani hipster ljudi? Pa sada se to oblikuje i ja često kada se krećem u tom nekom kao urbanijem beogradskom svetu, naturam im, moja krelatica je piješ kraft pivo, piješ single origin kafu, a misliš da je, onda ja navedem neku vinariju, misliš da to odgovara tim, ako ti, ajde da kažem, stil života, mislim, možda malo zvuči pretenciozno. Ali ako istražuješ, ako vodiš računa, ako hoćeš da piješ u sebe neke autentične proizvode i radiš te stvari, krećeš se po tim mestima, a ne znaš šta je prirodno vino. Ali nije problem tih ljudi, to je problem nas i cele priče oko nas, da li su to novinari, da se to raširi, da to dođe do tih ljudi, da ti ljudi shvate koja je razlika između naših proizvoda, ne pričamo o kvalitetu, pričam čisto o celoj priči ekološko, jednostavno, ja kažem, tom stilu života da ti ne želiš neke industrijske stvari, želiš autentično, želiš nešto što je ručno napravljeno, koje varira iz godinu u godinu, koje nema neke maske, nego je u neku ruku onako arhaično i pušteno sa lanca i tu se doživljavaju neke stvari. Evo, navio sam za ovo vino po meni uopšte ne miriše kao neko vino. Apsolutno, da. I miriše kao, ne znam, ću kažem, neki čaj ili tako nešto, ali specifično. I onda kažem kako tu, nama fali puno edukacije. Znači, mi moramo 1 na 1 da imamo sa čovekom i da im ispričamo ovu priču i da im damo šansu da probaju uz ispričanu priču, jer onda se ljudi vezuju mnogo više. Tako da je meni sad intencija da ovdje što više ljudi kroz žurke, svašta neke degustacije u vinariju, da tu sednu 2 sata i da ih šarmiramo, da ih osvijemo pričom, da ih, kažem, prevedemo na mračnu stranu. Čekamo tvoj poziv za posjet u vinariji. A gde ti vidiš scenu, znači ne vinsku generalno, nego organskih vina u nekoj skorijoj budućnosti i šta je osim te edukacije i osim vas par ambasadora potrebno da se promeni kako bi to došlo na neki nivo koji zaslužuje? Pa, ja često kažem, mislim da bi mnogo veće bila potrošnja kad bi ljudi imali više para u proseku. Mislim da je to na kraju jedna veliki kamen spoticanja koji je objektivan problem. Često kažem, mnogo ljudi bi volilo svaki dan da pije vino. Mislim, čak ne moraš ni da budeš neki znalac. Lepo je piti vino. Da. Svako ume da uživa u vinu, je li tako? Ne u špriceru, nego u nekom vinu. Mislim da generalno pada potrošnja alkohola, ali ja se ne brinem za nas, mislim da mi samo možemo da idemo uzbrdo. I mislim da i nove generacije traže autentične proizvode, traže priču iza proizvoda, ali priča mora da prati, znači sve mora da ima smisla, ne možeš samo nekome da ispričaš priču, onda on nešto da proba da kaže, ovo mi samo prodao priču. Mislim, i kod nas u svetu vinarstva isto ima i loših i dobrih proizvoda, isto to moram da napomenem, tako da ponekad se dešavalo, ljudima su pili negde neko prirodno vino koje nije bilo baš tako dobro, onda su oni posvetili sva vina da su takva. Sva prirodna vina nemaju lep miris. Se dešava da neko vino ponekad nema lep miris. Sada, moja filozofija uvijek bila da je vino plemenit proizvod i ono treba lepo da miriše, da ima lep ukus. Bez obzira na to kako smo ga radikalno mi napravili. I zato sam ja neke vina, neke berbe ponekad i prosipao, nešto nisam, nešto ode u vinjak, jel tako, može nešto da se iskoristi kad je dobra sirovina, organska sirovina, može dobro iskoristi. Ali ako nisam zadovoljan vinom, to vino ne interesuje. Tako ti štitiš brend i tako malo i dižeš svest da i ovakav način proizvodnje može da napravi plemenit proizvod. Mislim da raste, ali treba mnogo godina sazrevanja i ta edukacija, to je spora poprilično. Nismo mi, ne reklamiramo se mi žargonski kažem, na RTS-u pa da nas vidi cela Srbija. To su mali sajmovi, ovi sami prirodni vina su još manji sajmovi
I onda treba ljudi da otkriju. I to je jedan proces koji traje. Koji traje, da. Baš I traje, da. definitivno više ambasadora. Kažem, vas Tako je par, vi to super Tako je. radite, ali Ma vas je da, nedovoljno. ma mi nismo došli u Srbiji do 3% ljudi, nismo došli još uvijek. Tako da hvala na pozivu. Ovo nam omogućava da Tako je. dođemo do većeg broja ljudi. Ali, Naravno. znaš, i podrška definitivno nekog koga trebate, a to prevazilazi okvire... Podrška, da. Mi imamo neko udruženje u načelu, mislim, napravili smo udruženje organskih vinara. Đurđe Katić iz Imperatora je predsjednica, ja sam njen zamenik, da. Viš, nisi se pohvalio tom titulom. Nisam. To nisam rekla u najavi. Da, ali sve se to na kraju svede na energiju par ljudi. Entuzijasta, ako ti nemaš vremena, a retko ko danas ima vremena, ne znam, neke stvari bi trebale da budu sistemski rešene, nisu, tako da je onda sve ponekad tako štapi kanap. Ja gledam, eto, mogu da uporedim, ljubomorna sam ponekad na austrijske vinare, koji su inače, mislim da statistika da 30% vinograda u Austriji je organski sertifikovano. 30%. Nevjerovatno, da, u odnosu znači, na od našu svih vina, priču. ne pričamo o vinim, sva vina, a recimo biodinamičkih vinarija koji još stepenica iznad organske ima recimo mislim 10%. Ja da god odem na sajam, bio sam i u Parizu, bio sam i u Kopenhagenu, bio sam u Šangaju, oni svuda imaju Austrian wine, svuda ih oni prezentuju, znači plaćaju im sad i avione i smeštaj i marketing po celom svetu. I onda oni meni dođu i hvale se kako su njihova vina duplo skuplja. Ok, kvalitet je vrhunski, ali to je potkrepljeno 10-15 godina. Stvarno sistem te gura, eto. Ma ne bunim se, mislim sve je meni to ok i sve je vreme je takvo da jednostavno ta gerilska je borba, aj tako da kažem. Može li se od vinarstva živeti u Srbiji? Ne. Ali se radam da će moći. Da. Za 30 godina šta bi voleo? Izvini, mogu te prekinem, izvini. Ako porodica radi, da. Ako je porodica uključena u biznisu, da. Znači, moj biznis nije takav, deca su mala, ja sam uključena više iz neke menadžerske strane, ali ako porodica radi, to bi moralo bude tako. Moralo da može se živi sigurno. Izvini. Dobro. Za 30 godina, kada se kaže Đorđe Bikicki i vina Bikicki, šta bi voleo da onako ostane kao pečat? Baš puno teških pitanja danas. Čim nemam odgovor odmah. Pa ne znam, neka tako. Iskrenost i dobra energija. To bih rekao. Hvala ti što si mi to doneo u Wine Goat. Hvala što na pozivu, baš mi je bilo lagano i Teška pitanja, ali lagana emisija. Lagana emisija, apsolutno, da. Živjeli. Živjeli.